It's okay. Još ovo. Još ovo. Još ovo i krećemo u drugi deo. Ajde da pozdraviš, ajde. Evo ga. Iznad svega! Šta kažu, iznad svega? Pirot. Bravo, baš mi se dopalo. Lepo, to nam je, od početka smo stavili u fokus, da znamo gde smo i šta radimo. Ko tu fali sad, nema? Strahinja Stanković je prehlađen trenutno, nije, hvala Bogu, pozitivan, ali neće igrati. A Dimovski? Dimovski igra, ne, Djokovic. Ne, okej, okay, okej. Okay. Dobro. Juče smo igrali taj kup, igrali su svi pomalo, igrao i on i Ali Lazar, Đoković, drugi. Tako da, eto, to je to što imamo, 9 i 3 mlađa, kadeta, tako, kadeta juniora. Ja sam to napisao, ti si fino rasporedio minutaža da svi odigraju, imajući, ajde da sugeriram, tvoj stav, imajući u vidu da dolazi Čačak u subotu. Tako je, tako je. Pokušavamo da malo opustimo ekipu, da imamo vremena za odmor, jako konkretno je bila prošla nedelja i ovaj nastavak, tako da, evo, malo, kako bih rekli, radimo na atmosferi, na nekom šutu, pokušavamo da minute podelimo koliko je moguće, kada je prilika. Proslavljate rođendane, vidim kako pevate. Da, redovno, krenulo nas, držimo ritam već. Sigurno. Nije to loše, to je nešto što... Ja sam čuo od tvojih momaka da se oni dodatno pojačali. Svi da, nešto ubacuju u novu krv. Pa dobro. Čačak je, kako kaže, ekipa koja ima najviše ambicije, ima jedan konkretan budžet i oni su procenili da im je potreban još jedan igrač pre našu utakmicu, tako da nije loše. Možda je to mali kompliment i za nas. Šalim se. Dobro, mi smo spremni. Spremni, orni, želimo spremni, da ponovimo o, kako bih rekao, atmosferu od prošlog vikenda, ako je moguće i rezultat, tako da nadamo se najbolje, pozvao bih publiku, termin je 16:30, malo je promenjeno zbog rukometašica, da bi bili svi zajedno, a nadam se baš dobroj igri konkretnoj, ipak je to derbi prvi, drugi, pa ja ko bude bolje. Ja bih rekao da je to derbi prvenstva, ako ne greš. Trenutno da. Da. Trenutno da. Nadamo se da će tako ostati do kraja. Zoki. Sve najbolje vama, hvala još jedno. Još ovo. Još ova red je...